Spadam u red onih političara koji su na vreme i rekao bih pre svih upozorili o kakvom se političkom prevarantu radi kada govorimo o Aleksandru Šapiću. Srpsku javnost sam više puta obaveštavao o tome da je on čovek koji je duboko ucenjen time što ima brojne grehove iz prošlosti koje mu Vučić drži u fioci i preko kojih može da ga natera da praktično uradi bilo šta. Mislim, javno je dostupan podatak o tome da je u leto 2018. godine uhapšeno nekoliko članova Šapićeve najuže porodice, da mu uhapšena ujna, ujak i brat od ujaka, da su svi oni optuženi za pranje novca, da je ta linija optužnice išla do toga da je taj novac poticao iz poslova vezanih za opštinu Novi Beograd, da je Aleksandar Šapić već duži niz godina predsednik te opštine. Što znači da je ta optužnica vrlo lako mogla da ide do njega. Čitavu operaciju hapšenja najužih članova porodice Šapić predvodio je tadašnji ministar policije Nebojša Stefanović. Nebojša Stefanović, zajedno sa svojim tada lojalnim ljudima u policiji, je bio taj koji je na kraju krajeva i napravio taj prvi politički dogovor između Srpske napredne stranke i Aleksandra Šapića, koji se zasnivao na vrlo jednostavnim principima. Ili si sa nama, ili ova optužnica ide do kraja. Inače, taj princip ucene na političkoj sceni Srbije Aleksandar Vučić i njegovi ljudi sprovode i u brojnim drugim situacijama. I moje neko mišljenje, ali i informacije koje imam, govore o tome da gotovo da ne postoji niko ko je unutar vladajuće koalicije ili unutar Srpske napredne stranke na nekoj poziciji, a da nije ucenjen na ovaj ili onaj način. Mahom su to ucene povezane sa kriminalom, povezane sa učešćem tih ljudi u kriminalu, privrednom i svakom drugom. I to Aleksandru Vučiću koristi da te ljude kontroliše. Računajući da je mnogo bolje da kontroliše ucenjene i ljude koji su iz kriminalne sredine, nego li da na neke odgovorne pozicije postavlja ljude od integriteta, sa školom, sa iskustvom, sa obrazovanjem. Jer on takve ljude naravno ne može da kontroliše, ne može da ih ucenjuje, ne može da ih tera ovo na što tera Šapića, Stefanovića, već sve druge koje ima u svom portfoliju, koje ima u svojim fiokama. I zato smo mi kao država došli ovde gde jesmo. Zato nama danas praktično na svim pozicijama u zemlji se nalaze ljudi ispod svakog nivoa. Ministar policije Aleksandar Vulin. Zamislite vi jednu državu u kome je ministar policije takvih psihofizičkih i svih drugih karakteristika. Zamislite vi državu u kojoj neki Toma Mona predvodi građevinarstvo. Državu u kojoj Darija Kisić predvodi ministarstvo za brigu o socijali. Zamislite vi državu u kojoj jedna Irena Vujović predvodi brigu o ekologiji. Dakle, jedno od najvažnijih pitanja 21. veka povereno je ženi kao što je Irena Vujović. Zašto to? Pa opet kažem, zato što Aleksandar Vučić sve te ljude drži na ovaj ili onaj način ucenjenima, za on sve njih je neko od koga im zavisi da li su na slobodi ili nisu, i još mnogo više, dakle, da li su na vlasti ili nisu, jer njima je sloboda direktno povezana sa vlašću. E, zato sada imamo ovo ujedinjenje Šapića, odnosno utapanje Šapića u Srpsku naprednu stranku. To je naređenje Aleksandra Vučića da se to uradi, kako bi on mogao da uradi nešto što radi od početka ove svoje vlasti. Dakle, kako bi mogao da bude opozicija vlasti koja je njegova. Kao što je on postao opozicija republičkoj vlasti, glumeći, dakle, menjajući im zakone. Prvo kaže Gordani Čomić, donesi zakone o istopolnim zajednicama, o gej brakovima, da prevedem na razumljiviji jezik, a onda kada vidi u istraživanjima da je narod protiv toga, onda kaže, ja to neću potpisati. A on rekao, on postavio Gordanu Čomić, on Gordanu Čomić, jednog od najgorih kadrova žutih, najomraženijih kadrova žutih, postavi na mesto ministra i onda posle toga on ispada heroj, ispada opozicija vladi koju on sastavio. Dakle, ljudi, sve zakone o gej pravima, sve zakone koji vam ne odgovaraju, sve je pisao Aleksandar Vučić. Za sve je odgovoran Aleksandar Vučić. To što on glumata opoziciju, to je već njegov manir. Način kako
se održava na vlasti sve ove godine. E sada, pošto zna da je u Beogradu problematična situacija, da je Vesić omražen, a u mnogo čemu je Vučić doprineo da Vesić bude omražen. On je gurao sve najgore priče o njemu u medijima, on ga je gurao u sve najgore poslove, što naravno ovome nije bilo teško, dakle, kažu, teško ribu u vodu naterati, dakle. Ali tu su se spojili interesi Vesićev i Vučićev. Vesićev zato što on ne želi nikom da se dopadne i zna da ne može nikome da se dopadne, bez obzira na sve one plastične operacije, botokse i sve što je radio u poslednje vreme, ali džabe. Ali Vučić je znao za tu Vesićevu osobinu i oni su idealno iskoristili, dakle, izvršili su neviđenu pljačku Beograda, neviđenu, to će ostati zabeleženo, mislim, u istoriji kao najneverovatnija stvar koja se jednom glavnom gradu desila, čini mi se, u čitavom razvijenom svetu, u čitavom civilizovanom svetu. Dakle, samo uzmimo u poslednje 4 godine od rekonstrukcije Trga Republike sa onim granitnim kockama koje nisu dobro postavljene do 2 rekonstrukcije Skadarlije gde vi niste mogli da postavite kaldrmu koja se postavlja već milenijumima unazad, gde imate da vam iskače trava i šina u 21. veku svega nekoliko dana posle rekonstrukcije tih šina, a pričate o nekakvim brzim prugama i metrovu, dakle to je, mislim, nepojmljivo da pričate o nečem ozbiljnom i sofisticiranom kada niste savladali ni tramvaj koji pak saobraća u Beogradu već koliko decenije unazad, a u svetu i vek i po unazad, dakle Vesić nije savladao još ni tramvaj, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, sve to ukupno je dovelo do toga da je nezadovoljstvo u Beogradu veliko. I sada šta radi Vučić? Ucenjenog Šapića tera da uđe u Srpsku naprednu stranku, što ovom opet nije isto teško, jer zna da kako ga ucenjuje Vučić i kako ga drži Vučić, tako i određene strane obaveštene službe koje imaju veliki interes da posle Vučića ne dođe neko normalan, nego da posle Vučića dođe neko baš nalik na Aleksandra Šapića, čak ja mislim i lično njega da mnogi favorizuju zbog raznih njegovih osobina koje ima i, da tako kažem, sklonosti ka raznom devijantnom ponašanju koje ima. I onda ti stranci kažu, pa pazi, idealan nam je Šapić. Idealan nam je za tranziciju Aleksandra Vučića. Idealno nam je, dakle, da Šapić zameni Vučić u nekom momentu na čelu Srpske napredne stranke, pa u jednoj meri i u državi. I to se sada dešava. Šapić će povesti opozicionu kampanju za gradonačelnika Beograda, što je paradoks sam po sebi. Dakle, on će biti opozicija Vesiću, da bi narod rekao, pa daj samo doteramo Vesića, koga god izabraćemo, čak i Šapića, samo doteramo Vesića. Dakle, to će biti kontekst u kome će oni voditi beogradsku kampanju. Sve više će poluge Srpske napredne stranke u operativnom smislu da pređu u ruke Aleksandra Šapića, koji će prvo imati zadatak da svog krvnika, Nebojšu Stefanovića, koji mu je, kao što rekoh, već pohapsio porodicu, i naravno da ga Aleksandar Šapić smatra krvnikom, njega će prvo očistiti njegove kadrove, pa i njega lično. To je pokušaj da se dodvore ovim centrima moći koji cene Stefanovića, kojima je on nešto dao u prethodnom periodu dok je bio ministar policije, ali se neće buniti da nekog Stefanovića zameni Šapić zato što oni dolaze iz iste kuhinje. Dakle, kurs politike će ostati isti. I to je Vučić prozreo i zato je odabrao Šapića da on bude praktično lider Srpske napredne stranke posle ujedinjenja. A kako bi Vučić mogao da sprema svoju tranziciju, prvo da se proglasi za predsjednika svih građana i da na taj način vodi kampanju za predsjedničke izbore, kao predsjednik svih građana, dakle da bude praktično opozicija sam sebi ovih 10 godina unazad, i da priča sve suprotno od onoga što je radio svih ovih 10 godina unazad, od koliko je na vlasti, i da na tom kontekstu predsjednika svih građana dobije naredne izbore, da se osigura na 5 godina i da onda preko Šapića izvrši tranziciju u Srpskoj naprednoj stranci, da je pusti niz vodu praktično, i da u tih 5 godina može nalik na Mila Đukanovića u Crnoj Gori da se na neki način povlači tako što će izazivati političke krize, tako što će novcem enormnim koji poseduje, to su milijarde evra, da pravi destabilizaciju bilo koje vlasti koja će doći u tom periodu 5 godina koliko on planira da još bude predsednik, i da onda lagano, dakle, napravivši dogovore sa elementima inostranosti, dakle sa stranim faktorom, se negde konačno i povuče. To je plan. Zato mu treba Šapić. Zato će sada naprednjaci koji su imali zadatak do pre praktično godinu dana da o Šapiću javno pričaju da je učmar aga.
E zato će sada ti isti naprednjaci koji su o Šapiću pričali da je učmaraga, da je lopov, da je kriminalac, da je bandit i tako dalje i tako dalje. Sad će oni morati da budu podređeni tom istom učmaragi, kako su ga zvali, i da budu praktično podanici učmarage i Aleksandra Vučića. E, to je paradoksalna situacija u kojoj će biti obični članovi Srpske napredne stranke, oni ljudi koji i nisu toliko krivi za čitavu situaciju u zemlji, oni ljudi koji su davno izgubili nadu da nešto mogu da urade, jer nažalost politički sistem u ovoj zemlji je razbijen i to je jedna od stvari koju takođe Aleksandar Vučić uspešno uradio, pa i ova cela situacija sa ujedinjenjem sa čovekom koga je on do juče zvao Učmaragom, govori o tome da Vučić želi da pošalje poruku, pa ljudi, svi su ološ, ja sve mogu da kupim. Ološ su svi, ucenjeni su svi. Pa zašto onda da se mučite, da nešto birate, birajte mene, ja i onako mogu sve njih kasnije da kupim. To je poruka koju Aleksandar Vučić šalje. Zato mi moramo, i zato opoziciona politika u Srbiji mora konačno postati razumna. Kakva priča o revanšizmu prema botovima naprednjaka? Ti ljudi su najmanje krivi za sve ovo. Ovde treba da bude priča o osveti prema kriminalcima. Prema ljudima koji su ovu zemlju ojadili ovih 30 godina unazad. To nije više od 2-3 hiljade ljudi. Dakle, nema više od 2-3 hiljade krvnika koji su ovu zemlju upropastili i doveli ovde gde jeste. Nema više od toga. Samo te ljude moramo zakonskim merama sankcionisati, izvršiti osvetu, to je osveta za njih. Oduzimanje imovine, zatvor. I mi smo sve probleme rešili. A da bismo mi mogli tih 3.000 krvnika da zgazimo, pa mi moramo imati podršku i ljudi koji su do danas ili koji će još narednih 5 meseci podržavati Vučića. Bez tih ljudi nema osvete prema tih 3.000 krvnika. Zato ne smemo upasti u zamku koju nam sam Vučić stavlja. Da mi budemo ti koji ćemo radikalno napadati obične članove Srpske napredne stranke, ljude koji se ništa ne pitaju. I da na taj način praktično ih držimo čvrsto u zagrljaju Vučića. Jer kako oni da pobegnu od njega? Kako da naprave bilo kakav otklon ako ih sa druge strane čeka osuda? Ako ih sa druge strane čeka neprijateljstvo? Ako ih sa druge strane čeka priča o revanšizmu. Ne, jedini način kako se oni mogu otrgnuti jeste ako iz druge strane čeka razumna ponuda. Ako napustite Aleksandra Vučića i taj ološ, bit ćete uvaženi kao ljudi koji su pomogli da se jedna loša vlast obori. Naravno, neće moći da budu uvaženi ovih par hiljada krvnika, kao što nisu mogli da budu bilo koji krvnici u istoriji uvaženi. Ali mnogi drugi ispod, ni u nacističkoj Nemačkoj nije cela Nemačka odgovarala, nego oni koji su bili krvnici. Dakle, zato mi moramo napraviti selekciju i reći jasno, odgovaraće oni koji su najviše upropastili državu Srbiju. Vučići, Šapići i slični. Razni žuti lopovi, razni julovski lopovi, pa cela ova priča Vučića i Šapića vam je priča SPS-a i Jula. Što je trebalo Miloševiću da pravi Jul? Pa to je bio dogovor sa stranim elementima da vrši jednu vrstu tranzicije, da vrši sklanjanje nepodobnih kadrova, ratnih kadrova. To su mu tražili tada stranci i to je urađeno preko Jula. Taj politički brak Miloševića i Mire Marković je model na kome je uspostavljen i politički brak Aleksandra Vučića i Aleksandra Šapića. S tim što će ovde Šapić morati da dodaje Vučićevo prezime. A Mirjana Marković nije morala da dodaje Miloševićevo prezime. Dakle, Šapić će biti u malo podređenijoj poziciji nego što je bila Mirjana Marković. Ali će imati istu ulogu. Čišćenje onih kadrova koji ne odgovaraju, tranzicija Vučićeve vlasti i garancija strancima da i kada Vučić padne, se neće promeniti sistem. E, mi moramo kao opozicija jasno ponuditi da kada Vučić padne, da će se promeniti i sistem.
A to znači da ćemo pohapsiti tih par hiljada krvnika koji su upropastili ovu državu. Ne više i ne manje od tih par hiljada. Oni će odgovarati. Njima će biti oduzeta imovina i vraćena narodu. I za to nam treba pomoć. Svih opoziciono nastrojenih ljudi u Srbiji, ali i svih onih koji su unutar sada vladajućeg sistema, a koji jasno vide da ovo ne ide ka dobrome. I kojima treba pružiti način, dostojanstven način, da iz svega ovoga izađu. I da pomognu da se ovo maligno tkivo skloni sa tela Srbije. Da se ovo maligno tkivo koji sisava život iz ove zemlje skloni. Hajdemo ljudi da budemo razumni. Hajdemo da nađemo još puno ljudi kao što su Danilo Ikodinović, koji je 2018. podržavao Vučića, shvatio da to nije dobro i sada je radikalno protiv njega. Hajdemo da nađemo takve ljude. Hajdemo da nađemo ljude kao što su Dijana Vukomanović, koja je napustila, bila potpredsednica Socijalističke partije Srbije, poslanik Socijalističke partije Srbije. Na vlasti, ko zna koliko dugo, i sa žutima i sa naprednjacima. Pa kad je videla kuda to sve ide, žena napustila, dala veliki šamar toj koaliciji, pomogla dakle da je makar malo oslabimo. Hajdemo da to pokušamo da izazovemo u što većem broju ljudi. Širom Srbije, po opštinama, po mesnim zajednicama, po ministarstvima, mnogo je nezadovoljnih, ja to znam, meni se mnogi ti nezadovoljni javljaju. Hajde da ih ne oteramo od sebe. Hajde da ih ne guramo da rade ono što neće. Neće ljudi da sarađuju sa mafijom, to se vidi. Ali mi moramo pružiti način kako mogu da pomognu da se ta mafija obori i da svi zajedno na kraju uspostavimo državu Srbiju kao državu institucija, kao državu u kojoj vladaju zakoni i pravo i u kome je pravda konačno zadovoljena i tih par hiljada krvnika koji traju još od komunista preko Miloševića, DOS-a i danas do Vučića da konačno odgovaraju. Da se te mafijaške pare koje su kradene od ovog naroda još 90. godina konačno vrate ovom narodu. Pa ljudi, vi tih mafijaških para imate, ovde se peru još mafijaške pare iz 90. godina. Kiparske pare. Ko zna kakve pare od privatizacije koje su završavale po stranim investicionim fondovima i sad se vraćaju kao navodno strani investicioni fondovi, iako to oni nisu, nego su naši investicioni fondovi. Razni Arapi su u stvari naši. I ti Arapi, investicioni fondovi, Kiprovi i ostalo, pa to traje. Nije to samo Vučićevo maslo. On je samo to usavršio. Hajmo dakle, sad imamo mogućnost kada oborimo Vučića, uz pomoć svih opozicionih u Srbiji, i moramo da imamo disidente njegove. Dakle, kada ga srušimo, imamo sreću, srušit ćemo i prethodnu i sadašnju vlast, jer su svi ološi prethodni završili kod njega sada. Dakle, jednim udarcem ubit ćemo dve muve, ali samo konačno mi iz opozicije moramo da počnemo se ponašamo razumno. Ljudi, bre, ovo je sramota šta se radi. Ovo je sramota. Ljudi, kako da nas podrži neko? Kako da dominantnu opoziciju, evo, bojkot opozicija koja ima kredibilitet s prethodnih izbora jer je žrtvovala nešto. Pa čuči, oni su se posvađali, vatu i se zaguše, svađaju se više međusobno nego li što optužuju Vučića, nego što se bave Vučićevim režimom. Pa naravno da niko neće da priđe takvim ljudima. A onda i svi mi drugi stradamo zbog takvog opšteg stanja opozicije, a Vučić jedini trlja ruke. Ljudi, vi možete da počnete, vi najjači, da se ponašate razumno, ili ako ne možete, sklonite se. Politika je tehnika. Politika je između ostalog i zanat. A vi se ponašate kao najobičniji duster. Hajde ljudi, malo da se ponašamo razumno. Hajmo da vidimo šta su radili u našem okruženju, na koji način su obarani režimi nalik na Vučićev. Šta je potrebno da se uradi da se jedan takav režim demontira? I da tako počnemo da se ponašamo. Da to počnemo da radimo. Ne, više da se ponašamo kao mala deca. Ne, da se ponašamo, da znamo da živimo u logoru, a od Srbije Vučić napravio logor, a da onda se guramo kad dolaze strani predstavnici da pregovaraju izbornim uslovima, što je takođe sramota da nam bilo ko iz inostranstva radi, ali ajde, kada smo već došli do toga, ajde, bolje i to nego da smo prepušteni mafijašima. Ali meni liči ovo guranje
ko će prvi da ode kod tih stranaca, kao ono kad su u logore u nacističkom periodu ili u Jasenovcu dolazili predstavnici Crvenog krsta, pa kad upravnik logora pravi da to u stvari nije neko mesto smrti, nego neko razumno mesto, a logoraši se guraju ko će prvi da sedne do ovih iz Crvenog krsta. Pa to traje jedan dan blagostanja ili dva dok su predstavnici Crvenog krsta tu, posle toga se sve nastavlja po starom. Dakle, mi ne smemo da se ponašamo kao zarobljeni u logoru. Mi moramo se ponašamo kao ljudi koji će u svakom momentu napraviti proboj. Razumno, dakle, moramo da se ponašamo. Da ljudima pošaljemo jasnu poruku kako ćemo srušiti Vučića. A srušit ćemo ga tako što ćemo mu rušiti ciglu po ciglu sistema. Tako što ćemo mu izvlačiti ljude iz sistema. Tako što ćemo u svom jasnom programu reći, pa mi se razlikujemo od Vučića. Mi nećemo nastaviti poguban ekonomski model koji on radio, a koji je nasledio i od žutih i od socijalista i od ostalih. Dakle, nećemo to nastaviti. Nećemo nastaviti politiku zaduživanja kod Kine. Nećemo sprovoditi nerazumne političke mere u odnosu na Kosovo i Metohiju. Nego ćemo jasno reći, ne postoji način da mi promenimo mišljenje o tome da nam je rezolucija 1244 jedina prihvatljiva. To je početak i kraj svih pregovora. Nećemo odustati od Dejtonskog sporazuma. Nećemo se igrati s prekrajanjem granica onda kada nam to kao naciji ne odgovara. Rezolucija 1244 i Dejtonski sporazum. I to je kraj. S kime ćemo sarađivati? Pa moramo na spoljnopolitičkom planu reći da ćemo sarađivati u političkom smislu ponajviše sa Rusima, zato što nam u političkom smislu oni najviše pomažu. A u ekonomskom smislu, pa opet sa Rusima i sa Evropskom unijom, zato što sa njima imamo najrazumnije ekonomske odnose. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, moramo ponuditi jasnu alternativu. Pa ne možemo da se u koroni ponašamo, Vučić laže, vodi propagandu, evo ga sad kao iscelitelj, doduše u panciru ide i dodiruje penzionere po Srbiji, kao leči ih od korone. A ko zna šta je sve napravio i koliko je ovu državu zadužio? Ko zna kakvi smo zamorčići bili u celom ovom periodu kada su se ovde vakcine pucale, da je samo zvonilo, da se videlo, dakle, da mi učestvujemo u nekakvom testu, eksperimentu, da ovi veliki vide kako to izgleda, pa će onda i oni da se uključe, što sad vidimo da su se uključili Nemci i ostali koji do pre mesec dana nisu vakcinisali, sad kad su videli kakva je situacija, odjedno su počeli da vakcinišu i oni, prosto videli su sve efekte i znaju kako da se ponašaju, kako da smanje štetu po sebe. Pa ne može, kao što je jedan deo opozicije podržao tu politiku koju je Vučić vodio prema u toj bici protiv korone. Dakle, ne možemo mi da se ponašamo kao Vučić, da nudimo isto što i Vučić i da očekujemo da će narod da nas izabere. Hajmo, dakle, zato odgovornost. Kao što je odgovornost za katastrofalno stanje u državi na Vučiću kao nekome koji je dominantna politička figura, tako i odgovornost za stanje u opoziciji na onima koji su dominantne opozicione stranke. Evo, dakle, mi kao manja ili mala politička opoziciona stranka dajemo punu podršku nekom razumnom kretanju na opozicionoj političkoj sceni. Bićemo konstruktivni deo toga, ali ovde nema kretanja razumnog. A kao što vidite, evo da vas podsjetim, pokušavate u Beogradu da pobedite i pokušavamo zajedno u Beogradu da pobedimo. A ne vidimo i ne bavimo se time da će Šapić voditi opozicionu kampanju za gradonačelnika Beograda sa pozicije vlasti i pozicije Srpske napredne stranke. Pa on će biti glasniji protiv Vesića od svih nas drugih. A kada sam ja govorio pre 2 godine i više o kakvom se političkom prevarantu radi, kada sam iznosio dokaze o kakvom se političkom prevarantu radi, niko me nije podržao. Pa samo da sam dobio medije prošle godine pred one izbore, ja bih oborio Šapić ispod cenzusa. Jer sam imao jasne dokaze da mu Aleksandar Vučić pravi stranku. I to da sam dobio medije koje kontrolišu delom ovi ljudi koji su opozicija Vučiću, pa ja bih ga razduvao, ne bih ušao u parlament. Garantujem da sam mu ja svojom kampanjom spustio barem 1%. Pa ljudi, ja znam kako se on ponašao, koliko posrednika je poslao da mi šalju razne preteće poruke tada. Sigurno sam mu 1%, možda i više skinuo. Nisam sebi doprineo, ali sam njemu napravio političku štetu. Raskrinkavajući ga. Da sam dobio podršku, znači podršku od onih ljudima kojima je takođe bilo u interesu
Šapić bi bio ispod cenzusa, mnogo bi manje vredao danas. Ne bismo imali još jednu prevaru, ne bismo imali još jedno zamajavanje. Ali nema razumnog, zato što su mnogi računali na Šapića. Ali vi shvatate da su mnogi računali da Šapić neće ići kod Vučića. Iako je bilo jasno da je ucenjen čovek da će morati da ide. To su vam te pogrešne procene koje su sve nas skupa. I ja sam pravio brojne pogrešne procene, ne kažem. Ali ajde sad, kada smo sve videli, kada smo doterali cara do duvara, da počnemo se ponašamo razumno. Verujte, Vučić jeste na staklenim nogama. Vučić sprema tranziciju vlasti. Vučić sprema tutanj, što bi rekao Šojić. On se sprema da na neki način pobegne. To je jasno. To se vidi. Ali ajde da mu ne dozvolimo da on napravi beg onakav kakav mu odgovara, nego da mi napravimo takav sistem koji će ga oboriti i koji će napraviti situaciju da ovi krvnici, ovih par hiljada njih, odgovaraju. Tada će narod poverovati da ova država postoji. Tada više neće biti potrebe da se potplaćuje vaučerima u tržnom centru da bi nešto radio. Jer mi smo došli u poziciju, to nas je Vučić je od toga napravio, to napravio od zemlje. Da će, podmićuje za izbore, podmićuje za vakcinaciju, podmićuje za svaku stvar, tako će podmićuje za Kosovo. A da smo mi postali kao prostitutke, da se prodajemo za male pare, umjesto da imamo građansko dostojanstvo, da se borimo. Pa kad neće Vučić, jasno je, Vučić odgovara takva situacija, jer on ima da da 3000 dinara za glas i njegovi kriminalci. Ili 3000 dinara za vakcinaciju koja mu treba zbog međunarodne promocije. Mi to nemamo. Zato mi moramo da igramo institucionalno. Zato moramo kažemo, ljudi, to nije normalno. I da okupimo sve one kojima to nije normalno. A mnogima to i unutar naprednjaka nije normalno. Mnogi se bre gnušaju svakog dana ujutru kada se probude u ovoj zemlji. To je napravljeno od ove države. Pa hajde te ljude, da kažemo ljudi, osvetit ćemo se ovom ološu. Osvetit ćemo se. Poslat ćemo ih tamo gde zaslužuju. I napravit ćemo državu u kojoj će naša deca i naši unuci moći da žive normalno. I neće imati potrebu da u 6 ujutru se tuku ispod tržnog centra Ušće za 50 vaučera od 5000 dinara. Neće im primarijus dr. Jelena Karleuša biti savjetnik za vakcinaciju. Nego ćemo napraviti državu koja funkcioniše. To je nešto što moramo uraditi ukoliko razmišljamo o životu. Borba za život Srbije je ključna borba danas. Osveta, verujte mi, postaje dominantna politička tema. Jer ćemo na taj način uspeti, kada se osvetimo tih par hiljada krvnika, onda ćemo vratiti život ovoj zemlji. To nam je zadatak svima koji ovu zemlju volimo, bez obzira gde smo trenutno, to je zadatak koji svi moramo uraditi.